Dobar dan i dobrodošli na kanal Agrosrce. Danas ćemo popravljati roletne. Evo objekta jednog kojom treba da se uradi fasada, ali su sve roletne neispravne i treba ih popraviti. Pa onda da počnemo sa roletnama, da vidimo kakav je to mehanizam. Veoma je jednostavan, sastoji se od roletne, vodilice za roletnu, kasete i poklopca kasete, osovine za roletnu, bočnih stranica za kasetu, koturi za roletnu, uvodnici za roletnu, gurtna ili traka za roletnu, uvodnik za gurtnu i mehanizam za namotavanje gurtne. Sada da pogledamo zbog čega su ove naše roletne neispravne i ne mogu da se podižu. Vidimo da je korišten kanap za podizanje roletni, međutim, ova vodilica ili kotor je bio širi, predviđen je bio za gurtnu, tako da se kanap kočio tu i dovodio do otežavanja podizanja roletne i samim tim zbog velike sile došlo je do lomljenja. Zbog toga moramo da skinemo roletne skroz dole kako bismo zamenuli neispravne delove i ponovo vratili roletne da rade. Odvrnuli smo šrafove koji su držali roletnu pričvršćenu za prozor i sada spuštamo roletnu pažljivo dole. Vidimo šta je puklo. Pukao je nosač osovine, odnosno deo koji se natakne ležaj od osovine. Oni su, u ovom slučaju su plastični i praktično kod svih roletni je isti kvar, polomljen je ovaj nosač roletne. Sada menjamo ove bočne stranice, stare odbacujemo plastične, a stavljamo nove. Uspeli smo da nabavimo nove metalne, tako da će biti čvršće i duže će trajati. Evo, spojili smo sada kasetu za roletnu sa ovim bočnim stranicama. Vidimo da je u pitanju metalna bočna stranica, što je mnogo bolje nego ona prethodna. Ono što ćemo još dodati ovdje, a nije predviđeno, to je ovaj uvodnik za gurtnu, koji ćemo dodatno dodati tu kako ne bi bilo trenja. Vidimo ležajeve koji se nalaze na koturovima. Ležaji su ubačeni u ove koturove i oni praktično omogućuju da roletna lako klizi gore dole. Osovinu ubacuju ležajeve sa koturova ili sa osovine ubacujemo u njihovo ležište. Zatim kada to uradimo, razmaknemo koture kako bi osovina ostala na mestu i ne bi ispadala. Kada smo to uradili, jednostavno šrafom pričvrstimo kotur da ne može da se pomera levo-desno. I na taj način smo fiksirali našu osovinu za roletnu, naravno s obe strane, i fiksirali smo osovinu za bočne stranice, tako da kada pomeramo levo-desno ne može da padne, a vidimo da se sada osovina lako vrti. To je ono što želimo da postignemo. Trebali bismo sada da vratimo roletne nazad na prozor, pa da nastavimo dalje, ali međutim, kao prvo moramo s unutrašnje strane da uradimo. Skinuli smo stare ove mehanizme u kojima su bili kanapi i stavljamo nove sa gurnama. Skidamo uvodnike za kanape koji su bili prethodni, pa ćemo staviti uvodnike za gurtne koji su malo drugačiji. Zatim izvlačimo ovu gurtnu iz mehanizma praktično do kraja, dokle može. Kada smo to uradili, blokiramo mehanizam da gurtna ne može da se uvlači unutra i praktično smo s tim završili. Dodali smo ovaj uvodnik za gurtnu i sada prelazimo ponovo na spoljnu stranu i nastavljamo sa radom. Izvlačimo gurtnu iz njenog
sa druge strane provlačimo kroz deo koji je uvodnik sa ovaj koji smo dodatno napravili, zatim gurtnu ubacujemo u ovaj kotur kroz njenu rupu, predviđenu za to. Kada gurtnu provučemo kroz rupu, jednostavno gurtnu samo vežemo čvor na gurtni i taj čvor onemogućava gurtni da se izvuče i ona ostaje u ležištu kada podižemo i spuštamo prozor. Kada smo gurtnu pričvrstili za kotur, jednostavno namotamo višak gurtne i osovinu vratimo na njeno mesto. Već smo rekli kada osovinu postavimo da moramo raširiti ove koture koji se nalaze sa obe strane kako bi oni fiksirali, evo sada raširamo koture i na taj način fiksiramo osovinu za bočne stranice. Samim tim još dodatno pričvrstimo koture da ne mogu da se pomeraju levo-desno. I kada to uradimo s jedne i sa druge strane, osovina je pripremljena. Sada vidimo da smo ubacili i roletnu. Međutim, roletna još uvijek nije povezana na osovinu, a to iz razloga zato što nismo namotali svu gurtnu koja se nalazi s unutrašnje strane, a sećamo se da smo iz mehanizma izvukli svu gurtnu. Evo sada je upravo namotavamo. Gurtnu namotavamo tako što držimo prstom zategnuto, a rukom, evo vidimo, možemo da namotamo gurtnu, da to bude fino namotano i fino složeno u ovom koturu. Kada to završimo i kada praktično kompletnu gurtnu namotamo do kraja, onda nam još ostaje da fiksiramo roletnu za osovinu. Za to postoje razni načini za fiksiranje, a u ovom našem slučaju roletna je već bila fiksirana tako što je jednostavno samo kroz roletnu šraf zavrnut i pričvršćen za plastičnu osovinu roletne. Tako ćemo i mi uraditi, ponovo kako je i bilo. Znači, zavrćemo šrafovima, zatežemo roletnu i roletna će biti praktično spremna za upotrebu kada je pričvrstimo za osovinu. Uvrnemo šrafove sa jedne i sa druge strane i kada smo to uradili, kada smo uvrnuli šrafove, možemo da vidimo da roletna evo funkcioniše. Može da se podiže i spušta. Sada još ostaje da završimo sa ovom roletnom, odnosno da vratimo poklopac zaštitni na kasetu i da vratimo ove odbojnike. Vidimo ovde dole vraćamo odbojnike ili graničnike, neko ih zove graničnik, neko odbojnik za roletne. Njih uvrćemo jer smo morali da ih skinemo kada smo ubacivali roletnu, smetali su. Sada ih vraćamo i kada vratimo graničnike i vratimo poklopac na kasetu, on se vraća jednostavno, gornji deo mu se ubaci u žljeb, a sa prednje i sa donje strane se ušrafi lim se šrafovima pričvrsti za metalne bočne stranice od kasete. Kada to uradimo, praktično smo završili sa popravkom roletne i naša roletna spremna za normalnu upotrebu. Vidimo da roletna radi lagano, se može podići, lagano spustiti, bez ikakvih napora i bez nekih neželjenih pokreta, znači ide veoma glatko. I to je to što smo mi imali za danas. Za danas od nas toliko. Mi vas
pozdravljamo i doviđenja i vidimo se u nekom novom videu.